Dobar dan, dobri ljudi, evo sad sam završio teretanu, ajde da vam na brzinu objasnim zašto. Nekada kad kažu, jao, jedni kažu jedno, drugi kažu drugo. Zašto morate, ne morate do detalja čitati studiju koju je neko uradio, ali morate pročitati one osnovne karakteristike studije. I evo sad ću vam reći, ljudi kažu recimo, šećer je loš za vas, znači šećer je otrov i ne znam šta. Ok, kako su to utvrdili? Utvrdili su tako što su ljude hranili, znači isključivo su uzeli šećer, onaj saharozu, i dali ljudima da pojedu, ne znam, ono 200-300 grama šećera i gledali ono kakav je odgovor u krvi. Znači, ko to radi? I onda kažu, aha, a šećer se nalazi u voću i u svemu i svačemu, znači ne treba jesti voće zato što je šećer u njima. A na stranu što su ljudi pre toga bukvalno slepe, ljudi koji su imali slepilo, izlečili, odnosno slepilo usred dijabetisa, izlečili time što su ih stavili na ono plant-based diet, koji u stvari bila dijeta, to je bilo na Duke University su to radili, znači taj rice diet, koja je bila dijeta samo bela riža i šećer. Ali, naravno da kad bi date nekome samo šećer, da će imati ono porast inzulina, zato što, bože moj, treba taj šećer da prođe kroz krv, i dali ste sav šećer odjednom i niste dali ljudima da bilo kakva vlakna pojedu. Evo, daću vam, ako mislite da je takvo istraživanje, ok, dali smo nekom šećer i ono, mislim, bio je nagli porast inzulina u krvi i to je loše za vas, jel tako? Ok, daću vam dve studije koje mogu ja da napravim, možete i vi, koje će pokazati da je voda loša za vas i da je kiseonik loš za vas. Znači, ok, ajde da krenemo s vodom. Znači, uzmite čoveka i zagnjurite mu glavu u vodu i ne dajte mu da izađe. Ok. Od 20 ljudi koji su učestvovali u studiji, svih 20 je umrlo. I na obdukciji se ispostavilo da su umrli od toga što im je voda ušla u pluća, jer nisu mogli da udahnu kiseonik jer ste ih udavili. Ok, znači voda je loša za vas, to smo sad utvrdili. Možete da ponovite. Ćao, mali! Njo. Možete da ponovite na 20 puta studiju, uvek će vam pokazati isti rezultat. Voda je vrlo loša za vas. Druga studija, isto tako, sad smo dokazali da je voda loša za vas. Na isti način kao što su ovi istraživači dokazali da je šećer loš za vas. Jer su isto tako vas ugušili u šećeru, isto kao što se ugušio u vodi. Ili, ne znam, date nekom da pije samo vodu, i na kraju čovjek izgladni i umre. Isto tako, znači opet voda je loša za vas. Ok, kiseonik. Znači, stavite čovjeka u atmosferu u kom nije otprilike, ne znam sad tačno, 70% azota i 30% kiseonika, odnosno, ne znam, 28 i ne znam, 2% ugljen dioksida. Već stavite čovjeka tog istog u atmosferu u kom je 100% kiseonik. Znači, okej, okay, nije ovo suluda studija, znači vi ste ljudima dali 100% količinu šećera i utvrdili da je od toga, ne znam, ono, malo mu bilo loše i da mu, ne znam, ono, odgovor u krvi je bio malo onako povećan inzulin, ne znam šta. Hajde da uradimo studiju sa drugim nutrijentima koji su slični. Znači, okej, okay, uradimo isto tu studiju sa kiseonikom, damo čovjeku ili da jede, živi samo na kiseoniku, umre od gladi, ili damo čovjeku da ono, stavimo ga u 80-90% atmosferu kiseonika ili 100% i spale mu se pluća, odnosno možete uraditi to sa 50 ljudi, svima će se spaliti pluća. Znači, sad smo dokazali da je voda loša za vas i da je kiseonik loš za vas. Znači, ali to su studije, to takve ljudi studije rade, znači sa šećerom, i onda vam pričaju, a da, svako kaže svoje, šećer je loš. Ej, nemojte se ljudi zezati. Znači, ulje vam podiže krvni pritisak i podiže vam holesterol i sve, čak i u malim količinama.
Znači, u razumnim količinama u kojima ljudi to rade. Šećer, kad vi malo pošećerite jabuku ili kad malo pošećerite jelo, vam neće uneti ništa loše dok god to jedete sa prirodnom, normalnom, biljnom ishranom, sa gomilom vlakana i svega. Znači, okej, ako je neko dokazao, ili ne znam, zato morate znati šta je čovjek, ono, ne morate pročitati studiju do detalja, svaki tamo gama i delta i ono, mislim, okvire, verovatnoće i ne znam šta, Bajesovu hipotezu, nema to veze. Ono što ima veze, ne morate pregledati svaki statistički deo studije, ali ako je neko hranio ljudi isključivo šećerom i shvatio da to nije optimalna ishrana, ok, hvala Bogu da nije, što ne znači da je šećer loš. Jer na taj isti način, znači ok, ako prihvatimo takve studije, znači apsolutno moramo prihvatiti da je kiseonik loš za vas, da je voda loša za vas. Mislim, ali zamislite tek, znači ono, oni naprave tu studiju, znači nekom daju gomilu ono saharoze i onda ono kao jao, ne znam, ono nije mu bilo dobro. Ok, ajde uradimo tu istu studiju sa uljem. Mislim, ono, još da izaberemo ulje, i da damo čovjeku da jede isključivo ricinusovo ulje, da na njemu živi. Ali ne mora ni ricinusovo, nego evo, za jedan obrok nek jede samo ulje, nemam pojma, od masline ili bilo šta. Ili samo masti slanine, mada i to nije samo masti, zato što i tamo uvek ima svega i svačega. Jeste 90% masti, ali nije nikad 100% masti, uvek ima soli i ne znam šta. Znači sad kad biste otopili slaninu i napravili znači samo svinjsku mast, i ono, bez hleba, bez ičega, date nekome da se najede, ne znam, 300-400 grama svinjske masti i sad vi pravite istraživanja u, ono, ne znam, u nutricionizmu i sad kažete, aha, čovjek je pojao 300 grama svinjske masti, naravno dobio proliv iz povraća, se muka mu je sve živo, sve što se nije dogodilo čecera, inzulin mu je skočio petostruko u odnosu na ono koliko je skočio sa šećerom, jer inzulin vam isto tako treba. Odnosno, ne, od toga neće skočiti inzulin, skočit će kolesterol. Ali od životinskih proteina će skočiti inzulin. Znači, eto, da su to uradili sa životinskim proteinima, isto bi bilo. I onda šta? Šta smo uradili? Znači, sad ono, mislim, sad ni mas nije dobra. Naravno, nijedan nutrijent nije dobar sam za sebe. I možete da jedete ograničenu količinu masti sa puno vlakana, znači jedite orahe. Možete da jedete gomilu karbohidrata, jedite voće. Ako vam voće nije dovoljno slatko, dodajte malo šećera. Niko nije rekao da jedete beli šećer sam. I dalje taj beli šećer neće biti nešto, nisu sad otkrili da je nešto tako loše da će sad, ne znam, ono, čovjek da umre od njega ili se ispovraća, ne znam, što nego ono malo mu se poveća. Inzulin, znači bolje uzimati šećer sa vlaknima ili ne znam čim, naravno. Ali, tako da ono kad vam ljudi kažu, ja šećer je loše, ovo je loše, pa da, kad jedete šećer malo će se privremeno povećati inzulin, ništa naročito ako niste šećeraš. Ako ste šećeraš, povećat će vam se znači šećer u krvi, znači treba vam više inzulina i zato treba jesti ono, više grožđe i jabuke nego ono, mislim, sam šećer i bit će vam sve okej. Okay. I ono, Bože moj, završili priču. Tako da morate razmisliti kad neko napravi studiju u čemu piše. Isto tako, recimo, ima studija koja pokazuje da, recimo, jaja ne dižu kolesterol u krvi. Isto tako ni slanina. Ali onda kad pogledate studiju, onda kažete, aha, uzeli su grupu od 20 ispitanika, desetorici ili njima 10 ili ne znam, njih 10 su dali slaninu, a ovoj drugoj grupi su umjesto da ne znam daju ovas ili nešto što smanjuje kolesterol, pa da porede te dve grupe, ovoj drugoj grupi su dali kobasice, bukvalno. I onda su ustanovili da slanina ne povećava kolesterol u odnosu na grupu kojoj su date kobasice. Pa dobro, da, naravno. I onda kao, o ne, slanina je super hrana, slanina ne povećava kolesterol, naučnici su našli. Ono, zvezdica u odnosu na povećanje kolesterola ili na kolesterol koji bi imali sa kobasicom, s tim da i sami ljudi koji su napisali tu studiju koja je posle postala slavna, su rekli da smo zamenili
ovu slaninu sa nekom biljnom ishranom, verovatno bi rezultat bio vrlo, vrlo drugačiji. Da, ono, mislim, očekivano, sasvim očekivano. Znači, ono, da su zamenili sa ovsem, onda bi bio drugačiji rezultat, ali, ono, slanina nije uopšte loša hrana u odnosu na kobasicu. Znači, ono, kao, i sad ono ljudi, kao, da, kao, da, jeste nauka je našla da slanina uopšte nije loša hrana. Da, nije loša u odnosu na kobasicu, mislim. Da, znači, možete slobodno jesti slaninu ili kobasicu, isto vam je. Isto tako i za jaja su našli. Jaje ne povećavaju kolesterol i to su davali, su uzeli su ljude koji su već užasno i debeli, imaju vrlo, vrlo, vrlo velik kolesterol i onda su im dali jaje, ispostavio se da se kolesterol nije povećao. Da, zato što je njihova jetra već proizvodila koliko god je mogla kolesterola, jer su se ljudi natkrkali dovde slanine i svega i prethodnih jela i nije im se uspeo povećati kolesterol jer je već na apsolutno gornjoj granici. Mislim, ono, da. Tako da morate gledati šta je, znači kad neko nastavi neko, ne možete gledati samo onaj naslov što novinari kažu, aha, slanina je dobra hrana, slanina ne povećava ni kolesterol u krvi, ni verovatno da ćete imati srčani udar. U odnosu na kobasicu, e to su zaboravili da napišu, piše u studiji, ali ne piše u onom sažetku koju su novinari stavili. Zato morate ili pročitati studiju, ili otići na PubMed, ili otići na referencu i videti, i videti šta neko drugi piše o toj studiji, ili pročitati abstract, znači imate tamo pubmed.org i ono možete da pročitate za svaku studiju što oni navode, ima i ono obično napišu autora ili link ili ne znam šta, i onda možete to da pogledate, onda vidite šta pišu. Ukratko pogledajte, ne morate ono baš svaki detalj, ne možete kontrolisati svaku statistiku. Ali kad neko zameni slaninu sa čvarcima ili slaninu sa jajima i kaže, o, pa čvarci nisu loša hrana. Ne, nisu. Nisu loše ni čvarci, ni kobasice, ni slanina, ni jaja. Kad zamenite jedno drugim, isto vam je. Da, to će vam svaka nauka pokazati. Ali kad zamenite to sa, ne znam, ono, obrokom koji je, ne znam, ovas ili ono neki müsli ili neko voće ili ne znam šta, naravno će rezultat biti drastično, drastično bolji. Što je logično. Eto. Tako da sad znate zašto nauka uvek drugačije kaže. Ne kaže drugačije nauka, nauka kaže što kaže. Samo što onda novinari kažu, aha, ne znam, slanina ne diže kolesterol, ne diže ga preko granice na kojoj je već maksimalan. Znači, ne može kolesterol da ode na neku granicu preko koje, ono, mislim, ne može da se digne. Isto tako ne može ni, ne znam, slanina da vam uveća kolesterol mnogo, mnogo više u odnosu na, ne znam, na kobasicu. Znači, ono, isto vam je da li jedete slaninu kobasicu. Da, to je tačno. Ali isto tačno je tačno kad pređete na biljnu ishranu da ćete smanjiti kolesterol. Jeste da vam slanina nije povećala u odnosu na kobasicu, ali je povećala u odnosu na ovas, u odnosu na krompire, u odnosu na pirinač, u odnosu na gljive, u odnosu na spanac, u odnosu na jagode, u odnosu na kruške, u odnosu na lubenicu. To je to. Hvala što ste gledali video Čiče iz Rogača.